Bistro more. Moja drugarica nedavno je sanjala jedan san. Sanjala je da se nalazi u nekoj kući na samoj obali. Unutra je bila gužva, duboki nemir i ljudi koje nije poznavala. Sa prozora činilo joj se da je more pred kućom mutno, sivo i nemirno. Baš onako kako nam se ponekad čini čitav ovaj svet kada ga posmatramo kroz sopstvene strahove i sumnje. Ali onda je napravila korak. Izašla je iz kuće. I onog trenutka kada je stala pod otvoreno nebo, vidjela je nešto potpuno drugo. More nije bilo mutno. Bilo je kristalno bistro, mirno i duboko. Ponekad svi mi živimo u toj kući punoj sopstvenih misli, ubeđeni da je čitav svet oko nas mutan i bez nade. Plašimo se da iza ugla nema ništa bolje, ali potreban je samo jedan korak iskrenosti, da izađemo napolje, da pogledamo malo dublje i shvatimo da nas izvan naše nesigurnosti čeka ona prava bistrina koju niko ne može da zamuti.